Dobar dan. Dobar dan. Mada ne bih rekao da je dobar dan. Dobro, dobro, dobro je to nekako. Juče, prekjuče, poplava. Poplava, nezapamćena. Nezapamćena? Nezapamćena, najviše do sada. Je li mnogo odnelo? Pa dosta, ne možda prode vozilo. Tri veoše zaglavilo u rekutu. Pa da odišite i se caši sa traktori. Ajde da me vodite da vidite. Ono je gore do, bliza do ovo. Mogu li kolima da ide? Može, može do tamo. A? Može, ali ne ti zove, ima 100 metara. Dobro. To je ono je trafostanica još, tamo ima još malo. Pa koja je to voda? To, to ide iz Crevdel gore, Crevska voda. Crevdel gore, ako si čuo za selo. Od tuda? A, od uzgore, skroz pa Kamik, pa Prisjan. Tako je bilo one godine kad Pirot poplavi. Tako mi kaže. Pa samo ne je bilo toliko. Tol, a? Manje je bilo, manje. Ajde. Pa sajem čekaj, novo, pa će vidjeti kako je napravilo rekutu tamo. Zovu je Bistrica, kaže. A Bistrica je tamo. Pa ne, a ova voda što prelazi? To dolina si tu vidio. Ne, ta što vas je poplavila? Pa Prisjanska, Crevska, Crevska reka. Crevska reka. Crevska, jeste. Ne možeš iz kola da ideš do Kamik, ne možeš. Pa ne možeš. Vili hleb donosite. Da, da, starcima hleb da donesem, da. U Kamik, da. Svaka čast. Da, da, da. A idete li dalje? Vraćam se za Pirot, ali da odnesem hlebe, evo čekaju me. Ne može da ide svoj zemlje. Ne može kolima. A, ne može. Pa odnelo i gore. Meni se sinoć javila Gorica Živković. Plava jedna žena, radi u Tigru. I poslala mi slike i ja sam, ja sam ih postavio. A ovo ko je stavljao? To sam, to je nanelo, a ja, to je moja, pošto sam cevca stavila. A ovaj kamen, to je nanelo, ono ili se... To je nanelo i sad treba da dojde oko... Sve? To čisto tu. I sekla put ovde. Kroz... Ovo rekutu su bila tri vozila za glave na ovo. Skroz, pa traktori ne možda izveć ono upadlo dole na bilo kamenje od ozvole ispod to. I ovo odnalo? Pa, sve. A ona se od tuda izdela i od, došla ovde? I od ovde išlo i od tude sve raznelo. Pa i na gore je nosilo skroz. Ovo je iskopala sve? Pa. Tu se ide najviše za, za kamen. A ovo ili čovek ne može da izađe sad? On je bio unutra, pa ga straktor priča. A? Straktor ga izvlačiše. Četiri beoše zaglavilo unutra, još je bilo unutra. Pa upadlo dole. Tri zaglavljene. Tri. I šta sad ovaj deo sela tamo? Je odsečen, faktički samo peške. Pa samo peške. I tu je bila sve voda? Pa sve, pa. Evo. Da, tu je bila voda i... Evo, sve je pesak na nosim da gore. Ima li štetu? Nema. A? Kod vas ima li? Nema, nema. Šta je odnelo? Pa mene ništa ne odnelo. Aha. Ja sam gore visoko. No, on je na visinu malo. Nema, pri mene dolazi voda. A gde je naniže odnala? Naniže odnala? Naniže? Naniže je nosila. Viš koja je odnela sve živo. Ili ti rekao to ide za rastnicu? Rekao si joj vamo nekog prema Karu Tošići. Ne može da ih vozila gore, nigde. I tu odno... Od Desinovi na gore. I tu, je li bilo nekad ovako? Vi ste stari od njega? Svake 30 godine. Ili 20 godine. Pa bilo je pre 20 godine. Pa nego. Pa šta treba da se tu uradi da se reguliše? Pa ovdje znam ja zato kako da se reguliš. Hmm? To zna kako treba. To zna. To ima slušnjaci pa neka ga regulišu, oni znaju. Pa treba da dođu iz grada. Sad treba da dođu i ne znam koliko sati će da... Pa šta treba da urade? Da čiste to, a da i da nasipu sve, da se poravni to i da nasipaju šoderi. Ni manje rečice, ni većih problema. Au. A to je išlo i ovako i odavde? I odavde ide, odavde pa skroz. Jer gore su kuće poslednje u brdo. Hm? U brdo poslednje kuće. Gore je kuću ima ovija Mića iz Dunav, znaš ga što? Aha. Na osiguranje. On baš ima u čao kuće. Pa ima li štetu? Pa ne sam bilo, pa voda ta u kući tu. Kuće to je na brdo, ne može da ljudi se. Znači i sa brda i odavde? Pa nego sve, i od gore teče i odavde. A kad je počela da, da slabi voda? A? Kad je počela da se povraća? Po juče, popodne. A u nedelju je bilo beše, beše katastrofa? Ujutru kad se probudio, ono od sve strane bije voda. A vi gde stanujete?
Tamo što ti rekao, ono, kude je... Aha, kod vas nije. Velika kapija. To niz put ide voda. Pa da. Gore se ide za u šumu, kažemo, za u Braništa ili za drvo. Aha. A ovamo ima još jedna ulica što ti rekao, Mića gore u Dunavi, ono je taj čovjek... Znači, od tuda voda i odavde voda. I odavde bio zgore. I tu se sliva i tamo se sudara i zgore. Ta silina velika bila. Pa sila Božja. Pa ja ne pamtim, pre 20 godina neko je bilo. Ne, a? Pa, pre 20 godina isto. I ovo je beše strašnije. Evo ove gradine, to je poplavilo gradina, sve. A? Poplavljene. Evo vidite li, sve sam sušao. To su bilo sve gradine. A sad nema, kad ti pojedem dva čoveka, 30 čoveka ima. I to je išlo sve tako. Sve. Ne znamo kako je ovo. Kako je ovo odlep od njela. A, da.